Igrajmo za Konstantina. U subotu 5. maja u maloj sali Spensa biće održana borba za prvaka države u futsalu. Čitava priča ima i humanitarni karakter, jer će se na ovom play-offu prikupljati novac za lečenje Konstantina Jankovića. Ja sam majka Konstantina. Konstantin je dete koje boluje od cerebralne paralize i ova naša borba traje već par godina. Kao što smo rekli, znači organizuje se humanitarna utakmica za Konstantina kako bi Konstantin mogao da nastavi sa njegovim terapijama, jer je prošle godine imao 3 transplantacije matičnim ćelijama i 1 operaciju u ruci i fibrotomija tetiva. Tako da tu su uvek naravno dobri ljudi koji nam pomažu oko tih humanitarnih akcija kako bi skupili pare za njegove redovne terapije. Reč dajemo i organizatoru futsal turnira. Hvala kanalu 9 što se odazvao ovom prilikom da promovišemo i pozovemo ljude za našu futsal utakmicu koja se odigrava u subotu 5. maja sa početkom u 20 časova u maloj sali Spensa. Ulaz je slobodan i na toj utakmici će odigrati četvrtfinale play-offa u futsalu, prva liga je u pitanju, domaći novosadski KMF Tvrđava Internacional protiv KMF Fon iz Beograda. Tom prilikom, kao što je tradicija na našim utakmicama kad smo domaćini, pravimo humanitarnu akciju. Ovom prilikom ovog puta je došao red na Konstantina, na Koleta Jankovića, sa čijom majkom sam ja u kontaktu i već smo pravili neke humanitarne akcije drugog tipa, tako da će on biti prisutan sa majkom na toj utakmici i nadam se da ćemo uspeti da izvedemo i tu situaciju da izvede početni udarac. Biće postavljena humanitarna kutija gde ćete moći da date neki prilog za Konstantina, a sam ulaz na utakmicu će biti slobodan. Novosađani, imate više razloga da posetite ovaj događaj. Osim što ćete podržati ovaj turnir, igrače i doprineti odličnoj atmosferi na play-offu, možete i pomoći onima kojima je vaša pomoć od velike važnosti. U subotu, 5. maja u 20 časova dođite na Spence, uživajte u sportu i pomozite Koletu u daljem lečenju. Pozivam sve ljude da prisustvuju utakmici, 2 stvari će biti pozitivne. To je da nama omoguće jednu podršku u velikom broju, da napunimo malu salu Spensa, a samim tim će biti više priloga. Postoji i žiro račun koji će biti na vašoj televiziji na ekranima, gde ljudi mogu koji ne dođu da uplate prilog. Kolet je jedno divno dete, ja ga znam, tako da njemu treba svakog meseca dosta para za lečenje, za raznorazne lekove i tako dalje, gde se majka trudi da to sve obezbedi. Nije lako, a mi se trudimo da na svakoj utakmici gde možemo da napravimo jednu humanitarnu akciju, tako da još jednom pozivam sve gledaoce koji ovo gledaju da dođu, da prisustvuju toj utakmici i da koliko ko može da ostavi prilog za Koleta.